Jeste, upravo tako. Ja iskreno jedva i čekam da krenemo već, da malo i promenimo. Evo već, ja mislim, od 26. uveče smo ovde i stvarno, evo ja kažem, jesmo mi dobro trenirali i držali se zajedno i sve, ali sa druge strane isto stvarno nije bilo lako. Znači svaki dan je bilo nešto novo. Nije lako bilo za glavu, za psihu, stvarno da kažem, jer ništa se nije znalo, bukvalno, ali ipak evo na kraju nekako smo pregurali. Da je bilo lako, nije bilo lako, ali probali smo da uradimo najbolje što smo mogli i sad evo jedva čekam da uđemo u autobus i da krenemo. Naravno da krenu utakmice, da jednostavno da se rasteretimo sa te strane gledišta i da jednostavno probamo da se skoncentrišemo na ono što mi najbolje znamo i što nam je, da kažem, eto, zadatak. I mislim da opet imamo, da kažem, dobru ekipu. Naravno, fali nam tu par igrača dosta bitnih, ali probamo sa tim što imamo da uradimo najbolje i siguran sam da ćemo to probamo i da damo sve od sebe. Pa jeste, kao što si već pokazala na našem sajtu, prvih 3-4 dana posle Nove godine bilo malo specifično, ali sva sreća imamo taj prostor tamo gore, pa je Toni mogao da vodi treninge. Jeste, probali smo i sa Zoom meetingsima da se pripremimo što bolje možemo i mislim da na kraju smo ipak uspeli nekako da to uradimo. Kao što sam rekao, stvarno nije bilo lako, ali trudili smo se i stvarno mislim da smo, kakva je situacija bila, stvarno najbolje izvukli koliko može da se izvuče i da sad koliko toliko stvarno idemo pripremljeni, a što je najbitnije idemo sa pozitivnim stavom i jedva čekamo da počne utakmica.